zajedno sa mojim kolegnicama iz mreže Žene protiv nasilja smo ovde da vas podržimo danas i da podržimo sanjinu porodicu u ovome što prolaze. Mi smo tu za vas, za sve što vam treba. Ono što je strašno kada se bavite ovim čime se mi bavimo ovoliki broj godina, da prosto ne možete da verujete da smo mi na 2023. godini i da vama institucije i dalje kažu ali ovo nije moglo biti sprečeno. Pa naravno da je moglo. I kada čitate ono sramno saopštenje Osnovnog suda u Pirotu, stvarno stomak vas se boli. Znate, od tog neprihvatanja odgovornosti. Znate, mi smo svi ljudi, svima može da se desi da se napravi greška. Ali to koliki smo ljudi dolazi posle toga kako se greške ispravljaju. I kako postupate kada se i desi ovako nešto da ste napravili ozbiljne propuste. I onda kažete, čekajte, ali valjda, ajde da sednemo za jedan sto, ajde da vidimo kako su ti propusti nastali, gde smo pogrešili, ajde da se ovo više nikada ne ponovi, ni u Pirotu, ni u jednom gradu u Srbiji. I to je ono što je prosto očekivanje od svih nas, građana i građanki ove države, od nas koji smo članice ženskih organizacija, da institucije prihvate svoj deo odgovornosti i da onda učine sve što njihovi moći da se to ispravi. A ne ovako jednim skrivanjem, jednim, znate, bežanjem, ono, neodgovaranjem, ono, ni na dopise nomidora, ni na dopise organizacije od vas u Pirotu. To je potpuno strašno i to šalje lošu poruku. To šalje lošu poruku svim ženama koji preživljavaju nasilje i koje možda žive u istom ovom čemu Sanja živjela, a to je da ne isplati se da prijavljaju institucije. To je najgora poruka koja može da se pošalje. Kada su u pitanju žene žrtve nasilja, dugo nam je trebalo da dobijemo ove institucije i okvir koje imamo, da imamo zakone koje imamo, da ohrabrimo žene, da se da vredi prijaviti nasilje, da će biti zaštićene. I onda, nažalost, se završi ovako što se završi. Tako da, tu smo za vas i tu smo za Sanjinu porodicu i nadamo se da će se ipak promeniti situaciju u vašem gradu, da će institucije sesti konačno zajedno za sto, prihvatiti svoje odgovornosti i izaći za zajedničko saopštenje, a takođe da će država isto preispitati rad institucije, da će se utvrditi odgovornost. Niko ne traži da, znate, da vi ličujete nekoga, ali da postoji ta lična odgovornost u kojoj neko snosi neku posledicu zbog ovog što se desilo, to mora da postoji.